Dobar dan svima, ja sam Tamara Bradić, psiholog i psihoterapeut i danas smo se ovde okupili ispred tužilaštva u Novom Sadu Sutjeska 3 da podržimo majku Anu Mihaljicu kojoj su na pravdi Boga oduzeta tri sina i mogu slobodno da kažem po svim zakonima, o tome je govorio advokat Milan Bosika, dva puta kidnapovana. Nikakav povod nije postojao realan za to, nikakvu dokumentaciju prilikom strašno teškog oduzimanja dece Ana nije dobila i ja mogu da kažem da se kao psiholog pitam da li ta zakonska institucija koja se naziva hitno oduzimanje dece iz primarne porodice kako bi se navodno zaštitila od nasilja u stvari predstavlja jednu psihopatsku meru. Ja kao psiholog smatram da to jeste psihopatska mera i da taj zakon pod hitno treba da se menja. U međuvremenu smo čuli da je Jelena Pavlović, koja je narodni poslanik i koja je bila spremna da danas ceo ovaj slučaj iznese u Skupštinu, da je Skupština pod nekim čudnim okolnostima zapravo i otkazana. Šta to dalje znači? To dalje znači da smo svi mi, sva okupljena udruženja, odnosno individue, koji smo svesni cele problematike i koji smo zapravo svesni da je ovo sem što je jedan pravni, nije presedan, ovo se već dešava godinama, ali jedan duhovni, duboko duhovni problem tu i da jednostavno ovo treba i ide u javnost, sve više ljudi je obavešteno ovom slučaju. Zato vas ja molim, pošto nema nikakvog pravnog osnova za zadržavanje dece i pošto su deca već traumatizovana 4 meseca, da se svi pojavite, kogod čuje ovo ili ko će čuti, da isprati dalje slučaj i da jednostavno kaže, prosto dosta smo ćutali, mi previše ćutimo, a previše toga se dešava što prosto nije na dobrobit ni roditelja, ni porodice, ni dece.